tradicionalne pesme samo su deo časova horskog pevanja u Pirotskom domu kulture u sklopu Božićne škole. Među polaznicima su devojčice i dečaci, đaci pirotskih osnovnih škola. Volim da pevam i glas mi je predivan i zbog čega da ne idem na horu. Najzanimljivije mi je kada pevamo i tu učimo pesmice. Zbog čega si se ti odlučila da baš dođeš u ovu školu? Zato što ja imam lep glas i mnogo volim da pevam. Šta si sve naučila ovde u školi? Pa da treba da lepo sedimo i da dišemo. Ovo je vreme da se družimo i da zajedno provodimo razmus. Naučila sam da je mnogo važno disanje u pevanju. Koje pesmice ste naučila ovde? Ja posejah lubenice i Oj devojče piroćanče. Ovo je prilika da nauče osnove tehnike pevanja, ali i prilika za druženje. Njima bude zabavno da nauče neke nove pesmice. Mi se trudimo da to budu neke pesmice iz Pirotskog kraja ili neke narodne pesmice, ali ono što je važno to je da osete zajedništvo i da negde možda i tremu i strah pobede tako što će zajedno ravnopravno pevati. Ja se trudim da pored pevanja uključim i instrumente, da negde i tu ritmičku komponentu pokrijemo. Mislim da im je zabavno upravo to što su zajedno. Svi osnovci koji vole da pevaju i žele da budu deo horića Doma kulture mogu da se upišu, a probe su utorkom i četvrtkom od 19 sati u ovoj ustanovi kulture.